predsedniče Republike Aleksandre Vučiću, uvaženi predsedniče Narodne skupštine Vladimire Orliću, uvaženi narodni poslanici, potpredsednici Narodne skupštine, uvaženi direktore Petre Petroviću, uvaženi gospodine Kojiću, nema, ako tako nije odlučio, predsednik Orlić, uvaženi narodni poslanici, treba da znamo šta je ovo što se dešava danas. Ovo što se dešava u Skupštini Republike Srbije je samo uvod za 15 časova. A onda u 15 časova hoćemo da Vučiću padne glava. E, mi vam nećemo dati! Nećemo vam dati ni Srbiju, nećemo vam dati ni Vučića!